A danas počinje akcija besplatnog šišanja đaka prvaka u nekoliko novosadskih frizerskih salona. Ova akcija će trajati sve do 3. septembra, a ideja organizatora jeste da roditeljima bar malo olakšaju sam polazak dece u školu. Više informacija reći će nam naša Nemanja Popadić. Pa evo, Nemanja, da čujemo koliko se za sada prijavilo frizerskih salona i kome mogu da se jave uopšte da bi učestvali u jednoj lepoj akciji. Dobro jutro, još jednom, tako je kao što ste rekli, u najavi danas počinje akcija besplatnog šišanja đaka prvaka u nekoliko novosadskih salona, ali mislim da je najbolje da nam više detalje o toj akciji kaže danas naša sagovornica Lana Litjak. Lana, dobro jutro, hvala vam puno što govorite za jutarnji program. Evo, recite mi, o kako je zapravo akciji reč? Dobro jutro pre svega. Radi se o besplatnom šišanju đaka prvaka, kao što ste i sami rekli, koji je organizovao City Radio na nivou grada, odnosno znači u Novom Sadu. Frizerski saloni, prijatelji radija i oni koji su se priključili akciji su već tokom prethodne nedelje, postavili određene plakate na svoje salone na jednom mestu na ulaznim vratima gde piše ovde se šišaju besplatno đaci prvaci. Naravno, poziv i dalje stoji za sve frizerske salone koji se još nisu priključili. Mogu to učiniti u toku ove nedelje na naš mail prvaci@cityradio.rs i da naravno učestvuju u ovoj našoj akciji. Jer vremena su, generalno znamo takva kakva su, nećemo ni da pričamo o tome, svi znamo koliko koštaju udžbenici, a isto tako znamo da je prvi utisak ipak veoma bitan, naročito njima koji počinju jedno novo poglavlje u svom životu, a to je odlazak u školu. Pa zašto to ne bi učinili sa stilom, sa jednom lepom frizurom, sa, znači, onako malo drugačijima, i njima će, mislim, to onako dosta doprineti njihovom samopouzdanju. Tako je, nije lako ni deci, ni roditeljima. Kakvo je interesovanje zapravo za ovakvom akcijom? U principu je dosta dobro interesovanje, mi smo veoma zadovoljni što su se ljudi priključili i zadovoljni smo odzivom roditelja kako uopšte reaguju na celokupnu priču, jer nije to sada ni neki sad izdatak, znamo svi, jel da, ali mislim da je da to i njima znači, a znači i deci jako puno, tako da svi su zadovoljni. Akcija traje do? Akcija traje do 3. septembra, znači do nedelje. Naravno, neki saloni mogu slobodno i da produže trajanje akcije, tako da to je već na njima. Hvala vam puno što ste govorili za jutarnji program. Nema na čemu. Evo, čuli ste, a sa nama je ovog jutra i Jasmina Đurđić, frizerka koja se uključila u ovu akciju. Jasmina, dobro jutro, hvala vam puno što govorite za jutarnji program. Pa evo, recite mi, koje su to frizure popularne među decom? Pa za dečake je jako interesantno ovaj undercut, znači to je onako malo duži, duža akcent na šiškama, jel? Duža kosa gore, ispod onako ošišano kratko, mada još uvijek su aktuelne i one futbalerske prave, onako crta sa strane i to. Što se tiče devojčica, one vole dugačke kose, šiške isto aktuelne, s tim da obožavaju lokne, tu moramo neku pletenicu, loknicu i tako. A zašto ste odlučili da se uključite u ovu akciju? Pa, dugogodišnji prijatelj ove radija i prvenstveno što su to klijenti u suštini i njihova deca takođe, klijenti salona, a isto tako je jako interesantno što ti dečaci i devojčice postaju kasnije dugogodišnji klijenti kao i njihovi roditelji. Hvala vam puno što ste govorili za jutarnji program. Nema čemu, hvala vam. Evo, čuli ste, kao što sam rekao na samom početku, danas počinje akcija, besplatna akcija šišanja đaka prvaka. Stoga, ukoliko imate dete i želite da ga ošišate besplatno, to možete u jednom od novosadskih frizerskih salona. Eto, toliko od mene ovog jutra. Studio. Divno. I još jednom poziv svim vlasnicima frizerskih salona, s obzirom na to da je akcija tek počela, da se lepo informišu i prijave za ovu divnu akciju. Hvala ti puno, Nemanja. Hvala, Nemanja.